Inače, Petros, Kickbox klub Petros zaista sjajno radi sa mlađim selekcijama. Imali smo prilike da ih vidimo na mnogim takmičenjima, mnogim međunarodnim takmičenjima. Mlađe selekcije ovog kluba i takmičari uzimaju medalje i na tim evropskim i na svetskim kupovima. Tako da, eto, nije zaista čudo što se nalaze u finalu i ovog prvenstva. A u plavom uglu je devojka sa posebnim imenom. Srbija Simonović. U plavom uglu, kao što ste čuli, gledat ćemo Srbiju Simonović iz Kickbox kluba Sinđelić. Još jedan poznati Kickbox klub koji trenutno, pa sigurno, kao što smo pohvalili Warrior, ja moram da napomenem i za Sinđelić, eto, imamo zaista velike šampiona u tom klubu, od Nikole Filipovića, Radeta Opačića, da sada ne nabrajam sve, čini mi se, i da, Nikola Cvetković je sada trenutno u Kickbox klubu Sinđelić, Stefan Dronjak, inače zvezda u Muay Thaju. Imali smo prilike da na društvenim mrežama ispratimo sve ono što je on radio u poslednjem periodu. Naravno, u uglu Srbije Simonović vidimo Nikolu Filipovića. Ove dve devojčice su zaista sjajne. Ja sam imala prilike da ispratim i jednu i drugu. I dosta dugo da ispratim njihove karijere, posljednjih nekoliko godina, ajde reći 4-5 godina. Sve su bolje i bolje i drago mi je da ih vidim u ovom finalu prvenstva Srbije u K1. Saša, kako ti se čini generalno devojke u kickboksu i ono što si videla ovih dana i generalno sada kroz kickboks? Pa isto važi ono što sam rekla baš malo pre, stvarno su svi nekako se podigli na neki viši nivo i nekako su mi već u juniorima i u tim nekim prelaznim godinama do seniora, baš su mi nekako predobro rade. Ne mogu da objasnim uopšte. Da su devojke zainteresovane, imali ih sve više u kickboksu? Ima ih, da. Zadnjih godina stvarno sve više ima devojaka i rade stvarno odlične mečeve, isto kao muškarci, tako da stvarno su odlične. Očekujemo početak meča svaka trenutka. Evo prve runde. Jovana crvena oprema, Srbija plava. Odmah su krenule low kickovima. Dobar sada side kick Jovana, ali evo pogađa desnom rukom Srbija. Dobro je blokirala sada ovu nogu. Odlična kretanja Srbije. Simonović. I dobar middle kick sada. Čujemo da trener Jovane Damjanović traži da se više kreće, odnosno da se pomeri, da izađe iz ovog ugla u koji je Srbija dovodi. Odlično sada. Evi direkt desni low kick. Odlično sada povezuje Srbija.
Lepo radi taj desni krošer. Vidimo da je veliki problem Jovani trenutno ta kretnja. Srbija sve vreme držala centar ringa u ovoj prvoj rundi i bila je prilično dominantnija. Vidjet ćemo ovim highlightsima kako je izgledalo. Lepo je počela Jovana, međutim čini mi se evo baš od ovog trenutka kada je pogodila Srbija da je tu malo tim desnim kroševom, da je tu malo bilo. Lepo je nalazi taj desni krošer, desni direkt. Pogledamo iz ovog ugla. Odlično, pogledajte samo kako čisto radi taj desni kroše. Biće zanimljivo vidjeti koje su instrukcije trenera za drugu rundu. Ali evo, moram da pohvalim stvarno i jednu i drugu devojčicu. Stvarno vrhunski sve više i više napreduju. Odlično, neverovatno koliko su prisutne u ringu i koliko ne paniče uopšte u razmenama. Koliko su fokusirane, tako je. Ja sam imala prilike da ih pratim od momenta kada su se takmičile u tatami disciplinama i evo sada zaista vidim evo jedan vrhunski kickboks na ovom prvenstvu od obe. Videli smo, Srbija je otvorila ovim low kickom, sada i Jovana uzvraća. Evo, baš to čuvamo da Petar Damjanović, trener Jovanin, traži da dođe, da ona bude ta koja vodi, da ona ide sa centra ringa. Čini mi se Srbija malo čvršća. Da, moram priznati, pre nego što su ušle u ring, Srbija ima tako neku milu facu, mislila sam da je mnogo nežnija. Da, zaista je tako delovalo, ali evo vidimo stvarno da devojke su stvarno napredovale. Bolje se trenutno snalazi Srbija, to je definitivno u ovoj drugoj rundi. Čini mi se da mora da se popravi kaciga ovde. Ove devojke su mlađe juniorke. Tako da sigurno će proći još neko vreme da dobiju na toj čvrstini, ali ono što vidimo, ono što definitivno vidimo zaista dobro izgleda. Pogotovo Srbija u ovom duelu. Čini mi se da malo fali. Odličan boks, evo brojanje možda. Spin back fist sada probala. Čini mi se da malo fali snage ovde Jovani. Malo eksplozivnosti. Potrebno je ipak neko vreme kroz te juniore, to jest kroz te mlađe do starijih juniora da se dođe do toga. Tako je, i drugačije svi sazrevamo i tu malo ima te razlike. Neko sazri malo brže, neko malo sporije, tako da definitivno tu dok se ne dođe do seniora. Ima dosta problema. Uz mnogo želje ume da bude dosta problema. Evo kraj druge runde. I dalje ono što vidim kod sudija, odnosno na ovom monitoru, je da Srbija Simonović ubedljiva je u drugoj rundi. I ono što smo imali prilike da vidimo u ringu, definitivno radila je čvrsta. Vidimo sad i ovim highlightsima, lepo povezivala tehniku, ručna tehnika je zaista sjajna. Posebno za nekog ko je mlađi junior. Odlični ovi push kickovi. Ima dugačke noge. Tako je, umeta tranzicija između, da kažem, light disciplina, odnosno tatami disciplina ka ringovnim, ume da bude malo teže. Zbog te navike da se, da kažemo, slabije, odnosno tatami discipline znamo koliko je potrebna i brzina i ti udarci koliko moraju da budu brzi, moraju da budu, da kažemo, pomalo i kontrolisani. Pomalo, kažem, jer to nije u pitanju kao karate ili neki drugi sport, tatami sport mislim, ali opet teška je ta tranzicija.
taj prenos snage, eksplozivnosti, svega ono što se očekuje od vas kada uđete u ring. Čini mi se da to ovde nedostaje Jovana. Jeste, da. Dobro, oni su još mladi i iskustvo će učiniti svoje, prilagodit će se, sigurno sam. Odlično, Srbija ponovo pokušala spin backfist, ali ipak vidimo da potrebno je bilo još malo prostora da bi to pravilno izvela. Odlično stavljeno na obe strane low kickovi. Pogođa levi kroše i Jovana. Dobar push kick sada. Evo, Srbija odmah uzvraća to. Odlično koleno. Srbija Simonović. Malo su se umorile devojke. Da, vidi se, sada je osetan umor. 40 sekundi ima do kraja, nešto manje. Odlično pogađa sada Srbija. Odlično, još jednom i koleno. Evo opomene za ova dva kolena u klinču. Lep push kick. Odličan sada spin back fist. Inače dozvoljeno kao jedan disciplini. Kraj. Evo, kraj treće runde, kraj meča. Odlične devojke, stvarno. Nažalost, Jovana nije uspela da pronađe adekvatno rešenje. Kao što je Lončar u prvom meču osetio, ajde kažemo, tu prvu rundu, u drugoj je malo popravio, u trećoj preokrenuo situaciju. Ali evo, Jovana Damjanović ovde nije uspela da nađe rešenje. Verujemo da će u budućnosti to biti sve bolje i bolje. Sa druge strane, sjajna Srbija pokazala i tehnikom, i čvrstinom, i snagom, i eto svim da je zaslužila ovo, srcem pre svega, da je zaslužila ovo zlato i ovo finalu. Evo u ringu dodeljujem medalje Lea Blagojević iz Topić tima. Ona je prošle godine osvojila svetsko prvenstvo kad smo bili u Portugalu u low kicku plus 70 kg. Tako je, Lea je zaista sjajna, od nje ćemo tek očekivati u budućnosti i svašta. I ono što znam da je dobar trener. Aha, jeste, da. Čula sam i da je sjajan trener, imala sam prilike i da ispratim kako radi. Jeste, odlična je Lea, ona je isto još mlada i pred njom je tek sjajna karijera sigurno. Evo sad ćemo sigurno očekivati još neke zahvalnice i dodale plaketa za